Bila su jednom tri najbolja druga, Zoran, Predrag i Marko. U aprilu, gotovo pred sam kraj osmog razreda, u njihovoj školi pojavila se jedna devojčica. Svidela se Zoranu, ali se svidela i Marku. Od tog trenutka najbolji prijatelji odaljili su se jedan od drugog, pa čak i posvađali. Došlo je do najgoreg. Saška se posle dva meseca opet odselila. Ovog puta da bi upisala željenu gimnaziju. Kako je brzo ušla u njihove živote, tako je brzo iza njih i nestala, zauvek ih promenivši. Ljude menjaju i njihove ljubavi i njihove mržnje. Pažljivo biraj u šta želiš da se pretvoriš. Biraj ljubav i prijateljstvo, a ne mržnju, zavist, nasilje i ljubomoru.